nastavljamo i dalje da promovišemo sport i zdrav život. Međutim, na kratko ćemo skočiti iz odbojke na pesku, koja nam je centralna emisija ove nedelje. Pričat ćemo sada u narednim minutima o tekvandovu. Sa mnom ovde u Vikendici i u Ultra kafeu u Avej parku sada su trener tekvando kluba Proletar Petar Vidaković, Dajana Radivojević takmičarka u A klasi, jel da? Petar Zindović takmičar, kao i mali takmičari koji će nam se nešto kasnije sami i predstaviti, ali ajde da krenemo od Petra. Petar, vi za sebe imate, ajde da kažemo, veoma dobru sezonu. Dobar dan pre svega, nama je drago što ste nas pozvali i što imamo priliku da prezentujemo naš sport, pre svega ovde danas u Avi parku na ovom dešavanju. Tako je, i za nas jeste dosta uspešna sezona, imali smo dosta medalje iza nas, imali smo državno prvenstvo na kojem smo osvojili dve zlatne medalje koje su za nas jako važne, imali smo pokrajinsko prvenstvo na nekim međunarodnim turnirima koji su se održali ovdje kod nas u zemlji, takođe smo osvajali medalje, ali ono što je važno jeste da se mi sada nalazimo na letnoj pauzi i krećemo intenzivno već sledeće nedelje sa pripremama za naredni deo sezone gde nas očekuje baš dosta posla. Evo, danas se osvrnuću se opet tako na odbojku o kojoj mahom pričamo, spada u jedan od popularnih sportova. Koliko ima, naročito mladih, danas zainteresovano se bavi tekvandom i borilačkim veštinama, ajde da kažemo, uopšte? Da li su negde u senci u odnosu na loptaške sportove? Naravno, to je nešto što nas prati, naš mentalitet, jesu loptaški sportovi i trčanje za loptom, ali jednostavno tekvando jeste sport koji u poslednje vreme uzeo maha i kod nas ovde u našoj zemlji, sve više je popularniji i mi se trudimo da što više popularizujemo ovaj sport, pre svega ovde kod nas u gradu. Ne zaboravite da sad u narednom mesecu se održavaju olimpijske igre i ovaj naš sport ima i dva predstavnika u timu Srbije na olimpijadi. I mi imamo prilikom, želimo svu sreću, očekujemo da će nas i ove godine obradovati, ako ne sa najsjajnijim medaljama što mi inače priželjkujemo, nadamo se da će biti jako uspešni na tom takmičenju. Ne sumnjamo da hoće. Da čujemo sada Dajanu. Dajana Radivojević, takmičarka, kao što rekao, koja je u A klasi. Negde kada kažemo tekvondo i borilački sportovi, pa teško da možemo zamisliti ovakvu damu u njemu. To su te neke predrasude koje svi mi, da, imamo. Međutim, šta je kod tebe presudilo da se baviš ovim sportom? Ja se bavim od malena borilačkim sportovima. Prvo sam krenula sa karateom, 12 godina sam trenirala, kasnije kickboks i tu sam isto dosta bila uspešna. I jednog dana sam otišla na nagovor prijatelja, sadašnjeg trenera, da probam tekvondo. Meni se to jako dopalo i sad se trudim da ostvarim neke znatne uspehe. Koji su negde tvoji najbolji rezultati do sada i najveći uspeh? Pa treće mesto na Omega Kupu, to je jedan od težih turnira, onda drugo mesto na prvenstvu Vojvodine i zlatna medalja na prvenstvu Srbije. Međutim, šta je to što se tebi kod tekvonda konkretno najviše dopada? Ajde približimo ovaj sport malo pa i damama. Zašto je dobro za jednu damu da trenira tekvonda? Pa samim tim zbog zdravlja i zbog lepog izgleda. Dobro, i zbog negde borilačkog stava, dobro. Čujemo sada Petra. Petra, koliko ti imaš godina? Pa ja imam 16 godina. 16 godina, koliko dugo si u ovom sportu? Pa oko godinu dana. Da, pretpostavljam da si se bavio nekim drugim sportom ranije? Pa da, bavio sam se karateom kao mali, pa sam posle prešao na plivanje, ali se nisam tu zadržao mnogo. Onda sam najveći period proveo na rukometu i iz rekreacije sam počeo trenirati tekvondo i zadržao se tu. I zašto si se zadržao tu, to hoću da čujem? Pa zašto sam se pronašao tu nekako. Šta je to što ti se najviše dopada? Pa ta borbenost, ne znam što. Da li se negde drugari tvoji uplaše kada čuju šta treniraš? Pa i ne baš. Čekaj, to nisam pitala Dajanu, htela sam. Kako momci reaguju kada čuju da treniraš? Pa naravno da se uplaše i ne veruju. I vodite se uda sa sobom. Jeste, da. Telohranite. Dobro. Petra, tvoji negde najveći uspjeh si do sada? Pa, moj najveći uspjeh je drugo mesto na prvenstvu Vojvodine. Dobro, to je dobar uspeh, s obzirom da se ne bavi, ajde kažemo, dugi period. Tako je, on je skoro počeo, pronašao se u tome, počeo da se takmiči i nastavimo već sledeće sezone, imamo planove za njega, on kreće aktivno da se takmiči. Ovde su budući neki takmičari iz školice tekvandoa, to je ono što je zanimljivo vašim gledalcima, napominimo. To su ovi mališani, slatki. Tako je. Napravili smo jedan kreativan program za najmlađe, za decu od 4 godine,
Pa ovi najviše koji se sastoji iz kreativnih treninga gde deca razvijaju samopouzdanje, disciplinu, odlučnost, jako važno za njihov razvoj. Treninzi su tako osmišljeni da su interesantni deci tog uzrasta. Što je jako bitno u njihovom uzrastu, što to bude dinamično, interesantno. Naravno, i oni se kroz to razvijaju pre svega i da budu profesionalni sportisti kasnije, a i da budu ljudi koji će jednog dana voditi ovo društvo. Ajde da malo i njih čujemo, dodaj mikrofon. Kako se ti zoveš? Rastko. Koliko imaš godina? 4. I kaži mi, zašto se tebi sviđa tekvondo kao sport? Pa zato što Njemu se uglavnom borbe sviđaju. Borbe, voliš da se boriš, jel da? I koliko si puta pobedio u tim borbama? On je još mali. Dobro, da čujemo sada starijeg dečaka. Kako je tvoje ime? Ja se zovem Vuk, imam 8,5 godina, da kažem. Bitno je to i po, nego kako, da. I koliko dugo ti treniraš? Pa treniram dugo, jedno 3 meseca, 2-3. I zašto si se odlučio za ovaj sport? Odlučio sam se jer je pun borbe i pun discipline. A ti znači, voliš disciplinu? Volim disciplinu i tako prosto je pun iznenađenja. Nevjerovatno. Jer sad moraš da mi kažeš kakva su to iznenađenja? Iznenađenje je to što možemo da naučimo toliko brzo nešto da odradimo da možemo biti bome svetski brzi. Pomoć, ja vam zaslužujem aplauz, znači ovaj svaka čast. Ja verujem da ovo je jedan budući veoma uspešni sportista, ako ne baš tekvondista, nekom sportu ćeš biti, imaš taj sportski duh, što je bitno. Da čujemo i dečaka pored tebe. Kako? Ja se zovem Dario, ja imam 4,5 godine i ja sviđa mi se tekvondo i super. Što ti se sviđa tekvondo? Pa mislim da super. Da je super, jel da? A jesi imao prilike nekim drugim sportom da se baviš? Pa imam u Avivu i tako nešto. A deco, znate, ovdje danas se održava ovo nacionalno prvenstvo. Mislio sam da te kažem da sam mislio dobro. I ba, mislio sam to. Ovdje se održava iza nas, znate, ovo nacionalno prvenstvo, odbojci na pesku. Da li ste deco imali prilike da igrate odbojku nekada? Si ti imala prilike da igraš? Pa nisam imala, ali sam se sa tatom dogovorila kad prođe leto da ću krenuti opet na odboj. Da ću krenuti na odboj. Ne, imaš ovdje besplatne časove, možeš da probaš. Ne odgovaram nikog u tekvondo. Naravno. Ne, još nam ti nisi rekla kako se zoveš, tvoje ime i zašto voliš ovaj sport. Ale, baćeš mi mikrofon. E, samo treba na mikrofon, da. Možeš, ti čućeš se ti. E, dobro. Evo, dobili smo i mikrofon. Ja se zovem Milica, imam 6 godina. I koliko dugo treniraš tekvondo? Pa ne znam. Pa sad sam se upisala. Na 3 meseca, kako je kod nas. Dobro, i šta ti se sviđa u ovom sportu? Pa zato što volim ja jako da se borim i to mi se sviđa zato što volim da se borim. Aha, a kaži mi kako tvoji drugari reaguju kad čuju da ti sad znaš da se boriš? Si malo uplaša, a? Pa, ne, mislim da se, nikom to nisam bila rekla. Pa oni se, a moja drugarica Maša se bavi aikidom pa se zajedno kao borimo. Pa onda možete zajedno tako da se borite. Da. Ili ostaješ da treniraš tekvondo? Definitivno, to ti se sviđa? Da, tekvondo je odbojku. A kaži mi koliko je strog trener? Uopšte nije strog. Uopšte nije strog. To ti je garant rekao, sad znaš snimamo se na televiziji i ćemo biti, ne smeš da kažeš da sam strog, nije to rekao? Je li teško održavati, da kažemo, disciplinu među ovako malom decom? Ne, pa naš odnos se zasniva na dogovoru. Jednostavno, oni su poslušni, tako se uče se disciplini od malih nogu i svi koji dođu kod nas da treniraju znaju neki kodeks ponašanja, kako moraju da se ponašaju i oni to vrlo lako prihvataju, tako da ja nemam nikakav problem sa njim. E sad, sudeći po tako uzrast ovih gostiju danas, negdje imamo najmlađeg od 4 godine, to je neke, pretpostavljam, donja granica kad bi se počeo da se trenira ovaj sport. Tako je, da. A da li postoji neka gornja? Da li neko, ukoliko, ne znam, sad već ima 16, 17 godina, 18, da ne kažem, više želi da trenira tekvondo, da li je kasno? Ne, nije kasno, mi imamo i rekreativnu grupu i ne postoji limit u godinama. Vrlo jednostavno imamo i za njih
razne pogodnosti. Naprimjer, već u augustu mesecu je mesec besplatnog treninga za rekreativce. Mogu da dođu kod nas u ovaj klub, da vide s čime se mi bavimo, šta radimo. Znate, kod nas je obavezan lekarski pregled 2 puta godišnje. Svako ko hoće da izgleda lepo, da se osjeća zdravo i da prati svoje fizičko stanje, znači može da dođe kod nas i da se posveti sportu. Pored tih bazičnih stvari koje mi radimo u tekvondou, radimo, ne radimo naravno neke profesionalne treninge kako se daje na priprema, rade neke druge stvari, ali treninzi vrlo kreativni za njih. Naravno, nikad nije kasno se baviti sobom, a i sportom. Dakle. Hvala puno što ste bili. Hvala. Pitaj me. Mogu da ja da probam odbojku da igram? Naravno, dušo. Sad ćeš da ideš ti s nama i da probamo i odbojku na pesku, važi? Da! Hvala vam puno još jednom što ste bili danas naši gosti i nastavite ovako dobro da trenirate.